Najpoznatije gastronomsko ime nekadašnje Jugoslavije, Stevo Karapandža, i danas uživa u kuvanju, ali i pisanju. On će uz promociju svoje nove knjige večeras kuvati sa Ljubišom Sojanovićem u Univer Eksportu u Promenadi. Uživo smo slikom na promociji gde se nalazi naša Milana Kadrić. Milana, ti imaš danas odlično društvo. Kaži nam, da li će se na večerašnjem meniju naći nešto od recepata iz nove knjige tvog sagovornika? Hoće, svakako će se naći. A obojica spomenutih, mogu da kažem, šefova i majstora kuhinje su večeras sa mnom, gospodine Karapandža, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče i vama. Dobroveče, dobroveče. Evo, kolega Ljubo. Da, predstavila ga je koleginica iz studija. Šta ste nam za večeras pripremili? Nema onih vaših čuvenih, mogu da kažem, sinatrinih bolonjeza? A dobro, ovaj put smo izabrali nešto što se u ovoj kuhinji moglo pripremiti. Evo, Ljubo je pripremio jedan jako lijepi rižoto sa šafranom kao prilog koji ide uz file od svinjskih file u umaku od zelenog papra i prilog je još tome palenta. Evo to ovako izgleda ovdje ako se može pokazati. Kako bismo ti ukus opisali? Šta kažete? Ima li nečeg morskog ili ima pre nečeg ovdje? Egzotike, malo spoj, malo šafrana. Ovo je marinirani zeleni biber i onda je on sam po sebi ovako malo specifičan, neobičajan. Ono nešto što baš nemamo često priliku možda da probamo u kućama, domovima svojim privatnim. I ovdje je ta palenta sa jednom glazurom od balzamika. U pitanju su kotanji začini. Kako se vas dvojica dogovorite? Koje začin? Je li svako neki svoj omiljeni začin predloži i onda napravite malo čarolju? Ja i Ljubo smo već, ja bih rekao, jedan tandem, dosta dugo se poznajemo, družimo se i nije nam prvi puta da kuhamo nešto zajedno. Iako ovo je vrlo skromno, to je više jedna mala degustacija za svakoga ko dođe u ovu prekrasnu kuću ovdje, ko kupi začine od Kotanija, dobije jednu moju malu kuharicu od 32 recepta. Zato smo i ovde. Da, i to smo ja i Ljubo zajedno pripremali i tu je naša zajednička fotografija unutra. Knjiga koja je ovako korisna za domaćice, ja bih rekao, ne nešto ekskluzivno, jer ona jela koja su ekskluzivna se vrlo teško i pripreme. Mnoga domaćica čak odustane od... Zbune se. Zbune se od previše... Izbora namirnica. Da. Ovo je vrlo jednostavno, imate od sarme do čubanca, do punjene paprike. Tradicionalnih jela, ima po nešto tako, internacionalne kuhinje. Eto, ono što smo smatrali da, mada zadnjih godina mislim da svi napreduju i svojim domovima, prosto, ono, dominacija je kuharskih emisija, Dego Sisteva je bio, ono, pionir u tome, to se ne sme zaboraviti, 22 godine i neki mesec još, tako da... I čini se da baš sad, kada ste spomenuli čuvenu vašu kulinarsku emisiju, da je čar te emisije i dan danas to što ste jednostavno pripremali jela, baš kao što ste rekli, za svakoga ko može u svom domu da pripremi. Da, nekad se, te emisije su išle skoro 20 godina i radilo se, baš se htjelo pokazati svakoj domaćici od početka do kraja. Mnogi su se pitali, joj, kako vi to u roku 5 minuta sve pripremite, ne? Dakle, ima jedna tehnologija da se napravi duplo jelo i tako dalje. A na kraju emisije mi smo uvijek pokazali jedan lijepi stol, kako se jelo servira. Nije samo važno dobro skuha, treba i prezentirati ovaj. I to ste promovisali i promovišete pogotovo. Jasno, da, lijepi stol za različite prilike, da li je to Nova godina, da li je to nekakav praznik i tako dalje. E sad tu moram da vas pitam, čuvena je jedna opaska o onim buketima ljubičica. Da li ste možda od gospodina Steve preuzeli i taj moment dekoracije, eksperimentisanja sa samom dekoracijom jela? Pa da kažem... Je, jesi, Ljubo, jesi, evo, pokaži ovaj, evo. Da vidimo. Ljubo da duše koristi ovde... Ružine latice, da. Nisu ljubičice. Nisu ljubičice, ali... Ružine latice. Evo, slučajno da vam kažem. Nije sezona ljubičica sad. Ja živim u Lovranu, i tamo postoji jedna gospođa koja uzgaja baš specijalno, ja bih rekao, jestivo cvijeće. I šalje to po cijeloj, da ne kažem, Hrvatskoj, možda i dalje, ja ne znam već kuda sve ne... Dakle, od ljubičica, šta ja znam, do nekada, sve što je jestivo. A ja sam, to je to priča, dakle, prije 40 godina, kad se otvarao Intercontinental hotel u Zagrebu,
To je bilo nekih par stotina ljudi. Glavna sala je bila 700. Čak je Tito bio tada na tom otvorenju. Ja sam naručio u ekonomatu 400 buketa, onih malih vezica, kako, ne znam kako to ovdje kažete. Vezice, ljubičica. I šef nabave, digao galamu na kolegiju, postavlja pitanje, jesam li ja malo lud? Ja sam rekao, ne, izvoli ti to meni nabaviti, obiđi cijeli Zagreb, sve tržnice, naruči kod tih kumica, nona, kako se već sve ne zovu, i to je meni došlo. Ja sam te ljubičice lijepo rezao i servirao na salatu. Mnogima to nije bilo jasno. Ali danas imamo prilike danas, gotove, danas je to već u, danas je to već uobičajeno. Ali evo, prije 40 godina. Da. To je to, pionir u tome. A ja sam to doduše vidio u Parizu, međutim, ne ove svježe koje sam stavio na salatu, nego oni imaju, oni to zovu violet au sucre, ljubičice u šećeru, koje su onako plave kao da kao neke karamele, jeli? I to se stavlja kao dekoracija. Prekrasno izgleda. Dajte našim gledalcima, dajte nam kratak neki recept, šta bi mogli večeras da pripremimo, onako da je lepo, da nam donesete malo te egzotike koje ste u ovom kuvaru možda i preporučili. A najbolje da dođu ovdje, da dođu po kuvar, da im potpišu. Pa evo, puno ljudi ovdje dođe i s menom diskutira kako se dela rižoto, kako Ljubo peče ovaj file. Evo, neka dođe ovdje, do 8 još svako može doći. Tu su knjige, dobrodošli. Hvala vam lijepo da čujemo. Milice, kratko da vas čujemo. Univer Export ima ovaj svoj otvoreni, da, otvorenu kuhinju. Zašto ste je ovako ovdje napravili? Pa želeli smo da ovo ne bude samo supermarket, da vi dođete, kupite namirnice i odete kući, već da možete na licu mesta da vidite sjajne kuvare koji nešto od tih recepata, odnosno sastojaka, koriste u svojim receptima i pripremaju. Ovo nam je najveća čast juče i danas, da imamo njih dvojicu ovde pored nas i da zapravo posle ovog dugog vremena pandemije, gde smo svi kod kuće spremali, dođete sad ovde, vidite šta to možete poneti kući, spremiti i budete zadovoljni. Do kada večeras mogu da dođu? Večeras do 8, čekamo se. Dakle, eto, do 8 večeras dođite, zaista se družite sa divnim šefovima Stevom Karapandžom i njegovim kolegom u Univer Exportu u Promenadi.